Sreća je kad si srećan, kad se igraš. Sreća je kad nešto nađeš što si hteo. Sreća je, na primjer, kad se igraš, pa. Sreća je kad si srećan za nekim, kad ti je došla baka ili deka. Sreća je kad se igraš sa drugarima i kad si dobar. Kad nekad pitaš mamu da li može nešto da kupi, ona kaže može. I sreća je kad si našao neku tvoju omiljenu igraču. Sreća je kada imaš srećne stvari, jedne tužde. Sreća je kada si srećan zbog nečega sreća je kad si srećan, a nešto što je bilo zaboravit i razastan si zbog nečeg drugog što će da se desi. Sreća je kad nešto dobiješ, kad negde ideš, kad nam je rođendan.